Po prvi put u okviru projekta Subotička liga drugarstva održat će se trka na Kelebiji 24. marta u organizaciji Udruženja Subotički trkači. Trka ima za cilj da promoviše sportski duh i boravak u prirodi i pre svega je namenjena najmlađima, te je tako učešće za sve do 18 godina starosti besplatno. Subotička liga drugarstva odvijaće se na dva nivoa, odnosno liga za odrasle i liga za decu. Ideja projekta koji se realizuje po prvi put u našem gradu, a sa ciljem da preraste u tradiciju, ima za cilj sve zainteresovane da okupi, da se neguje sportski duh, takmičarski, ali i provodi vreme u prirodi i druženju, objašnjavaju organizatori. Osim trke, moguća je i šetnja, akcenat je pre svega na druženju. Ideja nam je da aktiviramo što više sugrađana, jer smo svi svedoci da smo svi postali manje više robovi telefona i tehnike i tableta, tako da što više hoćemo da aktiviramo ljude da se malo pokrenu, da malo menjaju svoju zonu komfora. Kao što sam rekao, projekat će biti u dva pravca. Jedan pravac je Liga za odrasle, drugi pravac je Dečija liga. Dečija liga nam je, ajde da kažem, manje više prioritet u odnosu na odrasle, zato što hoćemo svoje deci da pružimo priliku, bez obzira da li se oni bave već nekim sportom, da dođu, da vide prirodu, da vide šta mi to pripremamo, da se motivišu i da se takmiče, bez obzira što će sva deca biti pobednici, kao i za ligi za odrasle, proglašavat ćemo prva tri mesta u apsolutnim kategorijama. Planirano je da se realizuje 4 kola godišnje, svako kolo tokom jednog od godišnjih doba, što omogućava i promenu terena kao i lokacije. Prva trka pod nazivom Zov prirode održat će se na proleće. Ona će biti održana 24. marta u Kelebijskoj šumi. Za odrasle biće 8,5 km, za stariju decu kilometar i za mlađu decu od 4 do 6 biće 300 metara. Što se tiče druge trke, pošto sam rekao, to je sistem takmičenja, malo ćemo da promenimo dinamiku, menjamo malo i okruženje, idemo na gradski hipodrom, možda vam malo čudno zvuči, ali bit će kao gradska milja, tako da malo menjamo dinamiku, jer prva tri mesta pretpostavljamo da će to ljudi biti koji su stalno spremni na 8 i 10 km, ovde pričamo o 1600 metara gde svako ima šansu da bude prvi, drugi i treći. Za odrasle je 1600 metara, bit će znači brza trka i za decu ostaje isto kilometar i 300 metara. Treća trka bit će održana 5. oktobra na Paliću, trčaće se po asfaltiranom delu tokom noći za odrasle, a u sumrak za decu. Četvrta trka održaće se 22. decembra na Makovoj sedmici. Svi zainteresovani više informacije mogu pronaći na Facebook i Instagram stranici Subotička liga drugarstva. Prijava se obavlja putem linka na Facebook stranici, a dodatna pitanja zainteresovani mogu postaviti i putem mail adrese subotičkaligadrugarstva@gmail.com.